Odmah ovdje! A jem, ne može zalomiti toliko. Evo, vidiš sad, spor ne izvedi. Ono što sam mu ja rekao mu je najbolje. Namisti tu motor za vamo. Pogledaj nogare, pokaži nogaru. Nogara na stanici. Aj, čuvaj se. Prva i lagano tr. A ne toliko lagano. Gotovo. Jebi ga zajedno. Aj, probaj uda, aj. Ali izađi na ovo. Gotovo je. Pazi, dajte.